pozdrav youtuberi i gameri, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati malo Minecraft preživljavanje. Dobro, ajde da namislim ime svijeta, pa kako da bude. Ajde. Preživljavanje, tako. Dobro, idemo. Malo treba duže da se ovo učita jer snimam klip. Malo će, 100% ne malo, već mnogo će i da laguje. Ali dobro, ajde. I evo ga. Kao što rekog, mnogo je baš tako jako, ali joj. Samo da se ovo učita. Ajde za početak da napravimo malo drveta. Kako je ovo drvo, bre? Ono tamo. Dobro. Dosta će mi biti jedno dva ova. Mislim dva cijela drveta da uzmem. Napravimo lepo radni sto i onda propalje jedno ovo da napravimo radni sto pa napravimo kramp i sekiru. Da možemo da iskopamo kamenje i da možemo malo brže da sjećamo drvo. Ajde da ga postavimo tu. Primimo štapove i ajde prvo sekiru. Ajde dobar kramp. Zbunio sam se. A sad sekira. Dobro, evo ga. To je sekira. Ajde uzmemo ovo. Dobro. I eno ovce. Treba će mi od tebe malo vune za krevet. Dobro, mnogo bolje ide sad sa sekirom. Evo se zaglavilo. Druže, morat ćeš doći do mene. Izvini, ali tako su pravila. Prvu noći ću kada morati napolje da spavam. Samo da me ne nađe Herobrine. Inače sam ja vidio svoga toga. Dobro, oco, daj mi tvoju vunu, naređujem ti, ja sam Steve, bre. Pa ja nisam Steve, imam skin, ali ne vez, to se Steve maskirao. Da malo opasniji. Dobro, ajde bre, pa crkni više, brate. Pa jel trebam da te molim? Da, trebaš. Dobro, onda ću te moliti. Ti si mi se baš tu lepo zaglavila. Te ubijem i uzmem treću vunu. Prvo ćemo oko ovdje ostaviti. Kao i drva i ovo. Ajde sada malo da iskopamo ovo kamenje. Što će mi trebati. Dobro, ajde. Ovako. Dobro. Idemo još. Lepo da iskopamo nekoliko kamenja, pa mi je lepo da napravimo nešto. Odnosno, prvo ćemo, ajde ovako je mogu, biće dosta 12. Da ja vidim kuda mogu kućicu da napravim. Ovo ću ovdje negdje pored reke. Da mogu, kad napravim sa metala, da napravim baštu, i da mi, kad mi bude trebala voda. Kuda da napravim, brate? Pa ne znam. Ajde, neka bude ovdje. Ajde. Neka bude od kamena. Ajde. Potrošit ću ovo kamenje, ali dobro, nema veze. Ajde da
da kopamo ovako. Napravimo onako neki mali putić. Ovako, tu će vam biti kao neko malo mjesto odakle ćemo da uzimamo kamenje i ostale materijale. Postaje malo mračno. Što je? Au. Što smo u neki rudnik upali, brate. Biće opasno. Ajmo mi lepo kuda. Da mi uzmemo kamenje. I da mi završimo lepo našu kućicu u kojoj ćemo prespavati. Ovo je Minecraft epizoda 1. Razmišljao sam napraviti jedno 10-ak epizoda Minecrafta. Imam neku drugu igricu, pa tako idemo. Znači, obično će biti najviše gameplaya Minecrafta. A bit će tu svakakve igrice. Gdje sam počeo kuću? Da. Evo je. Ovamo tu imamo pored i drvo. Još uzmem ovaj kamen. Čo neće biti neka ogromna kućica. Sasvim mala. No možemo da živimo. Nemam više kamenja. Izvini kućica, ali ovo moram da ti uradim. Ovdje će biti zanatski stol. Ovako ćemo. Dobro, onda ajde napravimo kamp. Dobro. Ajme dole. Još kamenja da iskopimo. Tako. Tu nam je i voda, tu nam je i kamenje, tu nam je i rudnik. Tu su nam i drveća ako nam zatreba. Jedini problem su nam životinje. Ali to ćemo se... I to ćemo rešiti. Ali prvo. Idemo da završimo. Samo sekunde. I naša kućica je gotova. Samo ima jedan problem. Pao je mrak. Dobro. Možemo da napravimo prvo vrata. Da nam ne dođu neki zombi ili tako nešto. Toga se najviše plašim. Ajde da napravimo krevet. Ovako. I evo ga krevet na kojem možemo da spavamo.
Evo ga. Jutro je. Znači, hajde da napravim chest ili kovčeg, kako to kaže. Znači, napravit ćemo veliki i stavit ćemo ga ovako ovdje. I hajde jednu peć da napravimo. Od ovih kamenja koji su... Nemam dosta. Ovo nema veze. I to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u nekom novom videu Minecraft preživljavanja. A do tada, pozdrav!